sve menadžere na obraćenje kroz znanost. Oni ne znaju menadžment. Naučili su menadžment koji nema Božijeg blagoslova i zato se to zbiva. I ja znam što ću napisati. Ja ću uzeti najveće teologe koji će stati uz mene i to će biti knjiga. Šta kažem, ako Bog da pa mi ovo napravimo. Želimo reći, Međugorje je centar svijeta. Biće ako Bog da je ovo, jer ćemo producirati takve spoznaje i ljudima ćemo ponuditi nešto što nije problem. Za kunu ja pravi to, firmu, pazite. Ja ću to napraviti. Za kunu pravi firmu. U Hrvatskoj mi imamo mogućnost, ne znam što je u Bosni i Hercegovini, donijeli su zakon da se za kunu može osnovati firma. Svaki naš student će osnovati firmu i mi ćemo ga učiti na to. Daj nam nešto što imamo. On je